u ovom trenu najbitnije je formirati kako aparatima, tako mesto gde će ta deca imati mogućnost za adekvatno lečenje. Tu je dosta potrebno, dosta skupe i dobre opreme. Imamo obećanje ministarstva da će ta oprema stići, kao i kadar koji će, jer je to obaveza velika naših neonatologa, da transportuju decu sa juga Srbije. Dakle, kad se neko dete koje ima 700 grama i rodi u Surdulici, neonatolog iz Niša mora poći zajedno, znači u transportnim vozilom, da bi obezbedio siguran transport takvog deteta do Niša. Sigurno, obzirom da je razvoj prematurologije u stvari merilo zdravstvenog sistema jedne zemlje, smatram da će ovo u suštini biti prioritet kako ministarstva, tako i našeg kliničkog centra.